da li će vam se nakon toga što profesor, tu ti je gore u džepu, nakon što profesor, nakon što profesor ovoga dodijeli iskaznicu Hrvoju, obratit će vam se Hrvoje i na kraju zaključno... Na kraju ćemo iskaznicu. Profesor Dodik. Na kraju ćemo iskaznicu kad je doktor imao. Do, ne znam, imao si kod se. Ništa, evo. Hrvoje, izvoli. Evo, toliko od mene. Za sada, evo, profesor Dodik, pa smo poslije na... Ne. Aha, pardon. Pardon, sad će se pasti. Urečujem ti sada u... Evo. Ajde, Bog. Čestitam.